Kada vidimo koga šaljemo, možemo samo da osjetimo ponos što smo zemlja i narod koji iz sebe mogu da iznedre ovakve ljude koji će drugim narodima i drugim zemljama vraćati mir, red, zakon i iznad svega veru u ljude. Idete u zemlju koja je razarana mržnjom, ratovima, neprekidnim sukobima, verskim ekstremizmom. Idete u zemlju gde su ljudi naučili da brzo i lako mir može da nestane. Malo je naroda koji kao srpski znaju kakva je vrednost mira. Baš zato ćete vi biti dobri i sigurni čuvari onoga što u svakom ljudskom životu jeste najvrednije. Oni koji su u Libanu bili pre vas, ostavljaju vam dobro i čestito ime, ostavljaju vam poštovanje ljudi sa kojima ćete raditi. I dobro pazite da i vi onima koji budu dolazili iza vas ostavite isto takvo čestito i svetlo ime. Srbija je ponosna na svakog svog vojnika, kao što je bila ponosna u ratovima koje je vodila bez svoje volje i bez svoje krivice, tako je i ponosna što danas može drugim zemljama i drugim narodima da vrati mir. Mi ćemo brinuti. Nećemo vam svaki put reći koliko nam nedostajete, koliko nam falite, koliko brinemo svakog jutra i svake noći, ali vi ćete znati koliko na vas mislimo, koliko nam nedostajete i koliko čekamo da se vratite. Javljajte nam se, čuvajte se i uvek vodite računa. Vi jeste pod zastavom Ujedinjenih nacija, ali više iznad svega, vi ste pod zastavom Srbije i pod zastavom Vojske Srbije. Živela Vojska Srbije, živela Srbija!